Kao što je kolega rekao, u periodu od 7. do 14. februara biće organizovan jubilarni 25. salon knjige i grafike. Ove godine gosti salona biće nagrađivani pisci, profesori književnosti, univerzitetski profesori i verujem da će filmski javnost biti zadovoljna našim izborom. 7. februara vrata Hale K biće otvorena u 10 sati za sve posetioce salona, a svečano otvaranje salona je za 18 sati, kada će Vladan Mativić, ovogodišnji dobitnik nagrade Beogradski pobednik, otvoriti salon, a promocija njegovog romana Pakrac, za koji je dobio ovu nagradu, biće organizovana odmah nakon otvaranja, odnosno od 19 sati. Vladan Mativić je takođe dobitnik i Ninove nagrade, nagrade Andrićeva nagrada za najbolju kratku priču. Tradicionalno svake godine, pa i ove, na salonu knjige i grafike Narodna biblioteka Pirot besplatno učlanjuje đake prvake u biblioteku. To će biti slučaj i ove godine. 409 prvaka je učlanjeno. Članske karte će dobiti na salonu 8. i 9. februara, kada će se družiti i sa piscem za decu Aleksandrom Linuševićem. Od 11. i od 13. sati su druženja. 8. februara u večernjim satima gost salona biće Sanja Domazet, književnica, novinarka, univerzitetski profesor na Fakultetu političkih nauka, koja će predstaviti književni putopis Na kafi kod Šekspira, za koje je dobila nagradu Ljubomir K. Nenadović. Ukoliko naša publika želi da čuje nešto o domovima gde su živjeli Šekspir, Rembrandt, Andrić, Milena Barili, svakako da treba da isprate ovu promociju, a voditeljka je urednica knjige Gordana Stojanović i promocija je zakazana za 18 sati. Već narednog dana, 9. februara, biće predstavljena knjiga Nikola Tesla, pesnik nauke, učestvuje Dejan Stojiljković, autor, i Vladimir Veljković, moderator, kao i System Comics koji će predstaviti stripove i grafičke novele Dejana Stojiljkovića. 10. februara pirotskoj publici će se predstaviti Vladimir Pištalo svojim najnovijom knjigom, odnosno romanom Pesma o tri sveta. Vladimir Pištalo je jedan od najnagrađivanijih i najprevođenijih savremenih domaćih pisaca, dobitnik je Ninove nagrade, nagrade Meša Selimović, Bora Stanković i, kako on kaže svojim novim romanom, vraća glas ženi izbačenoj iz istorije. Pored autora, na ove promociji govorit će Nenad Šaponja, urednik ove knjige, kao i upravnik biblioteke Matice Srpske Selimir Radulović. Promocija je takođe zakazana za 18 sati. 11. februara biće organizovana promocija romana Vetar sa Pirineja Milene Sekulić-Odalović, koja je dobitnica nagrade za književni rad Beogradski pobednik. Promocija je takođe od 18 sati. Prošle godine, u toku pirotskog kulturnog leta, gost je trebao da bude Nenad Bugal, međutim, iz opravdanih razloga je otkazana promocija, ali evo, uspeli smo da ove godine bude on naš gost, tako da je zakazana za 12. februar od 18 sati. Već 13. imamo tribinu, da li su otkazani ili otpisani, učestvuju Miloš K. Ilić, autor knjige Po zanimanju Ana Miloš, Zoran Ćirjaković, a moderator je Vule Žurić. To je ono što se tiče, da kažem, književnih večeri na salonu. Salon knjige je takođe prilika da Narodna biblioteka obogati svoj knjižni fond i ove godine biće izdvojeno određeno novčano sredstvo za kupovinu najnovijih naslova ili naslova koje nedostaju. Ono što je takođe bitno da kažem, da u toku trajanja salona od 7. do 14. februara svi naši korisnici biblioteke ili koji žele da postanu naši korisnici mogu to da učine, odnosno sa popustom po nižoj ceni od 50%. Cene su zaista simbolične, 150 dinara za decu, 150 dinara za penzionere, 200 dinara ukoliko žele da postanu članovi podzemnog odeljenja za odrasle, a ukoliko žele da koriste celokupan knjižni fond biblioteke, 250 dinara za 365 dana. Ono što je novina na sajmu jeste i to da će ove godine sajam grupno posetiti i učenici iz Babušnice, Bele Palanke i Dimitrovgrada i to pokazuje da zaista imamo i dobru saradnju sa okrugom i sa školama u okrugu i to će biti nalik onom školskom danu koji se organizuje na Međunarodnom salonu knjige u Beogradu. Tako da tog dana kada budu došli učenici iz drugih opština, oni će se družiti sa piscem za decu. Na kraju želim da se zahvalim gradu Pirotu što sve ove godine podržava ovu kulturnu manifestaciju, ali takođe i pirotčancima, jer bez njihovog interesovanja sigurno da ne bi sam trajao 25 godina.